Sa mnom u studiju je žena koja je i tekako iskusna kao direktorka predškolskih ustanova, kao osnivač privatnih vrtića, kao neko ko se usavršava u oblasti psihologije i pedagogije, kao autorka jedne knjige koju ćete vidjeti, Bojana Stanković. Bojana, dobro jutro. Hvala što ste tu. Dakle, znam da vi imate posebnu, kako bih rekla, empatiju kada su ovakvi događaji u pitanju. Koji može da bude vaš komentar? Da li previše ili premalo pažnje obraćamo na fizičku bezbednost dece u vrtićima i šta je važno kada se u nekom objektu vrtić nalazi? Pa da, prvo je u stvari najvažnije da je fizička bezbednost, da ste jako lepo rekli, prvo fizička, onda mentalna i emocionalna bezbednost dece, na koju dosta utiču onda i sami vaspitači. A ovo je sad nešto, kako ste rekli, da je vrtić rađen pre 40 godina. Da, tako. Još ako nije onako to nekada bila adaptacija umeđu vremena ili ako nije kontrolisana bezbednost dece, nažalost, može se desiti, onda to naravno nije krivica samih zaposlenih u vrtiću. Sva sreća da su brzo reagovali, sklonili dečicu i sanirali povrede. Ali to je onako samo eto savjet da uopšte i u svim institucijama koji se bave obrazovanjem i čuvanjem dece, važno je redovno kontrolisati bezbednost tih prostorija da ne bi došlo do ovakvih situacija. Slika je strašna jer su delovi plafona pali direktno na krevetiće na kojima su deca spavala, dakle sticaju okolnosti, ali opet pravo čudo da niko nije teže povređen. Dakle, fizička bezbednost pre svega. Kakvi su to objekti u pitanju? Mislim, svedoci da se danas posebno neki neuvek idealni privatni vrtići otvaraju privatnim stanovima i u kućama. Imali smo i prijave građana u tom smislu. Jesali. Da i u običnim stanovima otvoren vrtić. To može po zakonu? Ne, hvala Bogu. Unazad godinama, to je tačno je posljednjih par godina, sekretarijatu obrazovanja i uopšte gradu koji su uveli jako visoka pravila što se tiče uopšte otvaranja vrtića. Standardi su iz godine u godinu na mnogo višem nivou kako bi prvo ta bezbednost dece bila na prvom mestu, a onda kasnije sve ostalo. Tako da to je sada zaista mnogo, mnogo drugačije nego što je bilo prije 10, 15 ili 20 godina kad su se dobijale licence u tako nekim stanovima. Sad je dosta i to je fenomenalna stvar što je urečeno od strane države. Deca su vrlo dinamična bića, sa njima je uvek moguće da se desi neki incident ili neki problem. Kakav je generalno savjet kad se desi ovako nešto vanredno i strašno, šta raditi i šta ne raditi? Pa opet, nažalost, su sad za tu traumicu koju preživljavaju najviše deca. I tu prvo je u stvari ta reakcija vaspitača koji su sanirali i sklonili odatle, a onda uopšte i uticaj i saradnja sa roditeljima, kao i svemu što je najvažnije saradnje, to je saradnje između roditelja i vaspitača. Opet kažem, ovo je nešto što nije niko da kao, mislim, kriv. Kriva će se uvek naravno naći za nešto, ali ovde baš direktno vaspitači nisu odgovorni za ove situacije, ali nadam se da su oni baš reagovali brzo kako bi deca što manje prošla tu traumu. Hoće li ostati trag od ovoga? Opet, zaista, nove vest, pa nismo još uvijek saznali detalje, ali saznat ćemo u toku dana. Vidit ćemo uopšte dečica u kom su momentu bila, da li su spavala, pa su probudila, ako su spavala, možda čak još i bolje, da nisu doživjela direktno tu neku traumicu. Ali opet, ne znam i koji uzrasta, tako jasni. Jasni uzrast za 3 godine. Mala su deca, da. Dobro, kroz neke radionice, ako opet, kažem, nisu neke povrede, mnogo značajne ili ozbiljnije, moći proći sa nekom adekvatnom psihološkom radionicom, tako da to će biti ok. Dobro, pratit ćemo dalje koje su posledice ovoga u Inđiji. Mi smo mnogo pre Inđije, ali to vam je kad imate dobro gosta, zakazali ovaj razgovor, pa možete iskoristiti i da se ad hoc prilagodite situaciji koja nije uvek dobra. Kako će biti vaspitanje dece? Kada pominjemo kategoriju dobrog, mnogo zavisi od toga šta će naučiti od nas. To nam je lepo već u prvom izdanju knjige Deca uče od nas, Bojana Stanković obrazložila. Ovo je treće izmenjeno i dopunjeno izdanje, predstavljeno je pre 10 dana, prošlog ponedeljka, i tako mi je žao što nisam uspela da odem na promociju. Videla sam da ste imali fantastične goste. Posebno mi je onako neko ko se kontinuirano bavi vaspitanjem mladih sportista, Nenad Djeković, bio interesantan, i pričat ćete nam o tome. Šta ste promenili odnosno na prvo izdanje? Ove treće izdanje samo da napomenem da se ne buni, pošto je umeđu vremenu bilo drugo, ali na engleskom jeziku. Tako da je ovo drugo, da kažem, na srpskom jeziku izdanje. Jako je interesantno, u stvari, nastanak te drugog ili te trećeg izdanja knjige. Prvu knjigu sam tačno završila za vreme pandemije. Znači, bukvalno je kraj bio završen pre nego što je počela pandemija. I u prvoj knjizi sam stavila jedno svoje 10-godišnje iskustvo istraživanja i moje tema istraživanja unazad par godina, zašto su neka deca srećni i uspešniji od druge dece i koji su to spoljašnji faktori koji utiču na psihofizički i emocijalni, to jest i mentalni razvoj dece. I u prvoj knjizi je dosta stavljen akcenat na roditelje, to jest na taj prvi 7-godišnji životni ciklus deteta, a to je taj uzrast od prve do treće godine gde su deca najviše provode vremena sa roditeljima
roditeljima i gde su roditelji i do 90% da imaju uticaja na to kako će se deca razviti. Jako je poznato da se svako dete prirodno razvije i da svako dete je rođeno sa podjednakim potencijalima za razvoj i mogućnostima da bude uspešan i zadovoljen u životu. I sad jako mi je interesantno, to bilo i kroz vrtiće, zašto mi neko dete dolazi srećnije, zadovoljnije, spremnije za zadatke, voljno da usvoje novo interesovanje, aktivnosti, ali neko ne. I kroz ta istraživanja i moj iskustvo kroz gestalt radionice, te psihoterapije i te dečije, naravno dolazimo do toga da u stvari dete nema iskustvo i ona u stvari oponaša iskustvo najviše roditelja. Znači ako se roditelj raduje novim saznanjima, ako je otvoren, ako je recimo zainteresovan za različite stvari, onda će i dete biti. Tako pa, dete uči ponašajući i komunikaciju i verbalnu i neverbalnu i osjećanje i razvoj empatije. Dosta sam stavljala akcenat u prvoj duši i drugoj knjizi zašto je emocionalna inteligencija važnija od ostalih inteligencija. Jer džaba nam znanje ako nismo u dobrem emocionalnom stanju. I ta emocionalna inteligencija se isto uči. Najlakše će se razviti kod deteta ukoliko dete ima dobar model. Znači da roditelj kada komunicira sa detetom da može da otvoreno pokaže svoje emocije, da uvažava tuđe emocije i da kontroliše svoje emocije. Jer dosta nam i u poslednje vreme ove situacije pokazuju koliko je važno kontrolisati emocije u određenoj situaciji. Jer na osnovu našeg stanja mi donosimo odluke, bile one dobre ili loše. Prva knjiga je stavljala akcenat na to, na uzrast do 7. godine. Pa uzrast od 3. do 7. godine više roditelji nisu toliko uticajni kao autoritet, to je dominantni u odgajanju deteta. Tu sad dosta utiče i odabir vrtića. I u prvoj knjizi iz ličnog iskustva jako sam puno savjetovala da roditelji toliko ne obraćaju pažnju na interijer vrtića, program vrtića, to je sve ok. I sad su vrtići, hvala Bogu, sve lepši, lepši, veći, veći. Jako je važno, pogotovo sada, da obrate pažnju na vaspitača. Raspitajte se sa kim će vam dete provoditi 8 sati u vrtiću, jer vaspitač može da pomogne da razvije interesovanje deteta, da razvije socijalnu i emocijalnu inteligenciju također svojim primjerom, ali može i da odmogne. Ali naša deca sa svojim vaspitačima, učiteljima, profesorima provode mnogo više vremena nego sa nama. Tako je, zato je važno. To je tužna istina. Dakle, ja nikad nisam sa svojim detetom provela 8 sati efektivno u kontaktu kad smo kod kuće bili, nego je vaspitač. Iz tog razloga sam, što sam i u prvoj knjizi, a i sada samo revidirano malo u drugoj, stavila koliko je važno odabrati vaspitača mnogo više nego ambijent vrtića i blizinu vrtića. Uopšte, znači, kompletno vaspitača, pogotovo posle pandemije, gde nam se statistički dokazalo da su dosta ljudi, nažalost, tek tada kad se zatvorimo, valjda upoznamo, to je spoznamo sebe ko smo i šta smo. Bolje da nismo neki. To išta ne volimo. I dosta je bilo situacija i ne od loših odnosa sa roditeljima, koje su sve, to je, imali smo i našim nekim bližim okolnostima, to je s ljudima koje poznajemo, gde je dolazilo do posle pandemije, do rastanja, sastajanja i svih ostalih nekih situacija i to je dosta ostavilo posledica na decu predškolskog uzrasta. Naravno, neku od. Zato isto jako važno, kažem, odabir, jer posle pandemije nekako smo se svi pronašli, ko smo, gde smo, šta smo ili se ošto nismo pronašli, ali smo ostali, to je se razbili nešto malo mnogo negativnije kod sebe. Da li se vredi žrtvovati, voziti dete ili ići kroz prevoz ili tražiti pomoć baba i deda ukoliko znamo da na nekom drugom mestu postoji bolji vrtić za naše dete? Da li vredi podneti tu žrtvu? Da li vredi se žrtvovati voziti? Ali to i jeste i esencija razvoja zdravog deteta, zdrave ličnosti. Pogotovo sada, evo, sad ću se malo prebaciti na ovo drugo ili treće izdanje, gde je nastalo posle pandemije i unazad godinu nešto dana koliko se intenzivno bavim sa Nacionalnim centrom za bezbednost dece na internetu, posljedicama posle nekontrolisanog korišćenja, i to je dosta vremena, kako školskih, tako i van školskih provedeni ispred digitalnih uređaja, i koliko to kod dece sada dosta utiče na emocionalni i mentalni razvoj. To je, nažalost, roditeljima mnogo su u današnje vreme, zbog ovog, da kažem, normalno modernog digitalnog doba u kome se nalazimo i koji će sve više i više razvijati, što je dobro ako naučimo konstruktivno da koristimo te alate, da. To je fenomenalna stvar, ali nažalost to je sve novo za nas, pogotovo i za roditelje. I roditelj je skoro mi jedan, ovi roditelji pitao na radionici, pa hoće mi reći da sada roditeljstvo postalo čitava nauka, ali zaista jeste. To je neko, sve što je novo, ima toliko tih nekih dodatnih situacija koje utiču na jednu oblast, a to je roditeljstvo, dosta faktora sada utiče i dosta je dominantni taj digitalni svet od samog roditelja, ako se dozvoli da digitalni uređaj, to je sve sadržaj koji dete provodi, bude veći autoritet nego roditelj. A što nam pokazuju, to je statističke brojke, da jeste dominantniji zato što
Ako dete provodi 6-7 sati u školi, 8. I ako provodi, koliko nam je bilo, 4 do 6 sati deca provode na telefonu. Roditelji tu, kako ste rekli, imamo sa njima vremena 2 sata, od tih 2 sata kući možda pola sata, pa naravno da će ono što sa kime dete najviše provodi da bude dominantnije. Naravno, nije pola sata. Tako je, zato je dosta roditeljstvo. U današnje vreme i jeste nauka, i jeste teže, i savjet je, imamo uvek dve podeljene strane roditelja. Neko će vaspitavati i odgajati decu kao što je on bio vaspitavan pre 20-50 godina, gde te vrednosti uverenja sada ne funkcionišu, sem onih pravih porodičnih vrednosti, koje su sva ljubav, podrška, to su vrednosti koje treba da se prenose sa generacije na generaciju, ali nemoguće nekim pravilima, znate ono od ranije, skupili smo salvete, ne znam što smo već, sa kim sad vaše dete može da skuplje salvete, ali sa kime da se razdeli? Znači, point je prilagoditi se digitalnom svetu, ali opet baratati informacijama. Te informacije ćemo jedino naći u edukativnim knjigama. U najkraćem, koliko, da, i samo u knjigama, zato što internet je jedna crna rupa u kojoj ćete naći svašta, ako krenete da istražujete, bolje uvek uzmite knjigu, pa polako, dok se vozite, dok sedite kod frizera, dok ručate, čitajte i podvlačite. Mi ćemo vam tri knjige pokloniti, 3612111, odnosno Bojana Stanković, ljubazna, Deca uče od nas. Hajde nekoliko kratkih pitanja. Ovde vidimo na naslovnoj strani koji tipovi ličnosti dece postoje. U najkraćem, koji tipovi ličnosti postoje? Bezobrazna i nebezobrazna deca? Pametna i glupa, ružna i lepa? Ne, ne, ne. Ima više tipova ličnosti, ali najdominantnije su vizuelac, kinestetičar i auditivac, a to su stvari ne samo dece, nego i mi odrasli. Šta to znači? To znači da... Slika, zvuk ili... Tako je, ili osjećaj. Svako dete individuo za sebe i na drugačiji način prime informacije i ono što je najvažnije uči. Koji je najbrojniji tip? Najbrojniji je vizuelac, najmanje kinestetičara, auditivac je onako na nižem nivou, a naš školski sistem je prilagođen deci auditivcima. Učitelj predaje, dete sluša, a većina nas je auditivaca. Tako te ćemo prepoznati... Vizuelac. Izvinite, molim vas. Treba nam više slika. Tako, više slika i ono kada učimo, podlačimo. Tako se prepozne. I onda da su velike greške kada, na primjer, to je jako dobra informacija, jako dobro saznanje, kako bi se deci olakšalo i učenje. Obično će isto roditelji, ajde, kažem, uslovljavati decu da uče kao što su oni učili. A možda je roditelj auditivac i može da sluša, što je, na primjer, to nikada nisam mogla, ali sam vremenom razvila kad sam počela ovaj audio knjigi da slušam u kolima. Umjesto radija, onda sam i razvila, pošto može da se isto razvije, naravno, svakodnevno korišćujem nečega, razvijemo i tu neku dodatnu koji smo ti pričali, ali samo znači prepoznati kod deteta kako bi detetu olakšalo učenje. Je li imate ždajice na školski sistem tako? Profesionalce, kao što je Bojana, kao što ja sam imala susret sa profesorom Bojaninom, koji mi je ukratko objasnio kako se razvije potencijal deteta najviše, tako što mu ne menjate, ne lomite ga, pustite ga da bude ono što hoće, ne što hoće tako proizvoljno, nego prosto pratite ga, šta su njegove, da kažemo, interesovanja, sklonosti, način na koji uči. U jednoj reči, zašto su neka deca srećnije i uspešnije, a neka manje? Pa baš iz tog razloga, zašto je neki čovjek sutra sretniji i uspešniji od drugih? Zašto? Šta je ključno da dobije? Zato što upozna sebe i ulaže u sebi svoje interesovanja kako bi ostvario svoje zadovoljstvo na bilo kom nivou u životu. A tako isto i za dete, zato što ga okružuje u okolina koja je zadovoljna u kojoj ona odrasta. Dakle, srećna okolina, srećno dete. Ali to je definitivno tako. Znači, ako ste okruženi sa 5 negativnih ljudi, vremenom postajete 6. Ako ste okruženi svakodnevno sa 5 uspešnih ljudi, vremenom postajete 6. Ali ako ste okruženi svakodnevno sa 5 nezadovoljnih ljudi koji stalno nešto kukaju, vi vremenom postajete 6. To je jednostavno tako da nije... Kako okruženje, takvo dete. Tako je dete. Koliko je stabilnih, prisutnih ličnosti u životu deteta potrebno? Imamo informacije iz beogradskih škola i vrtića da u nekim razredima i u nekim grupama je, pazite sad dobro, 70% razvedenih parova, dakle više od polovine. Da li je to, kako bih rekla, obavezno problem za razvoj deteta? Da su razvedeni roditelji, da je problem? Da. Ne. Pa zar nije bolje da dete odgaja sa jednim roditeljem koji je srećno i zadovoljno sobom i ono će emitovati zadovoljstvo, jer prosto ako da li otac ili majka koji rade na sebi, na svom ličnom i profesionalnom razvoju i time emituju detetu da je u stvari za uspjeh i sreću prvo potrebno da smo mi zadovoljni. Jer dete imitira, ono samo imitira. Pa zamislite da dete odgaja u jednoj nezadovoljnoj i nesrećnoj porodici gde je svakodnevno preko 70% agresije verbalne i neverbalne kroz komunikaciju ili ne daj Bože fizičkog nasilja, kako će te dete sutra odrastati. A tačno, kada imate taj
tri, da kažemo, najvažnije je sedmogodišnje životne ciklusa. Prve do sedme, sedme do 14, 14 do 21 i tu već posle 21 kao oblikovane nešto lično. I onda obično od 20, tako neke te 5. do 30. najviše je ovih klijenata kod psihoterapeuta, gde je prvo pitanje, među prvim pitanjima je postavka, da se vratimo u doba detinjstva. Zato je to najvažniji period, taj period prve do sedme godine, gde smo mi kao roditelji jako dominantni. Čak i u ovom digitalnom dobu, kada kažu roditelji, u redu sad i sami smo ovi svedoci sanja unazad par meseci što se govori o povećanoj agresivnosti kod dece koja se rezultira vršačkim nasiljem u školi. I onda tako dođe roditelj, dete 12-13 godine i kaže to nije moj problem. Pa čekajte, to jeste problem, jedini naš koji je problem, pojedinac je naša deca. Ne, ne, roditelji onda napadaju školu, napadaju sistem. Ko vaspitava dete u stvari? Zato što mi kažemo, neću da ide reality, neću da mi reality vaspitava dete. Pa ne treba da ga vaspitava sve da sluša Vivaldijeve koncerte 24 sata, televizija. Jel škola vaspitava? Prvo roditelji. Prvo roditelji. Prvo roditelji, zato što mi dalje uvek govorim roditeljima za odbir vrtića. Vrtić je još super, možete uvek da ispišete dete. Iz vrtića vi birate vrtić skroz djeke i zato kažem vodite računa koji vrtić birate. Pa da se razumije što je za školu, ali nije samo poenta menjati školu i okrivljivati druge. Ovde su uvek volim da kažem, ako dvoje, troje ljudi nađu problem kod jedne osobe, nije problem do tih drugih ljudi da menjamo sve, nego da promenimo sebe. Najvažniji model ponašanja roditelji, ne, prosto smo odgovorni, pa nije džabe dete do 18. godine. Mi smo odgovorni, znate kako je bilo ranije, da ih izvedemo na pravi put. Danas ih je... Ja glasim da se podigne do 21. do 30. Dobro. Gde može da se nabavi knjiga, Bojana? Vulkan, Laguna, Delfi, Makart, znači tu da. Ovako, samo jedno ovako savjet. Da bismo vladali situacijama i u roditeljstvu, jako je važno da vladamo informacijama. Iskoristimo digitalni svet, da jednim klikom nikad da nije bilo ovoliko besplatno i jednostavnije da možemo da naučimo nešto i da saznamo. Ali šta da tražimo? Ono što zanima. Ima dosta toga što se nudi. Slažem se u potpunosti. Meni kažu, ja koliko imate edukatora, što za lični razvoj, što za profil. Ali uvek možete da testirate, uvek možete da proverite. Kod nas isto na institutu sajt edurazvoj.com tu možete joj dobiti, to je pročitati prvenstveno besplatno blogove. Pa tek onda kasnije ako vas dalje nešto zanima knjigu. Pa tek onda kasnije ako vas zanima edukacije, kontaktirati nas putem sajta. I uvek imamo ono pola sata besplatno konsultaciju da proverite. Kako ćete proveriti da li je neko adekvatan, da li ima uopšte efekta? Pa prvo vidite s kim razgovarate. Ne možete otići kod dobrog frizera ako on ima lošu kostu. Ne možete otići kod dobro kozmetičar ako nima loše lice. Ne možete otići kod nekog ko nije sredio svoj život i ne može nekim svojim ličnim primjerima najviše da kažete tehnike. Ali kada govorimo o tim edukatorima i trenerima za starije, posebno za žene, to su sve, nažalost, 99,9% ličnosti sa patologijom koje pokušavaju da nas ubede da je to baš tako super. Da je njoj baš tako super što ona ne želi da ima dete u svojoj blizini, da je to potpuno okej, da je to baš super što se ona udavala pet puta, da je to baš super što je ona šta god probala u svom životu, pa se iz toga izvukla. Da vam kažemo, tu je isto jako važno ta neka provera. Znam da ima dosta, ima preko 70%. To pričamo sad za odraslima. Da, za odrasli je jako puno provera i to ona na gestalčju tim radionicama koje traju 4 godine. Da, da, isteklo nam je vreme. Odavno, ali nema veze. Kad kaže kao, ko je došao ovde sebe da sredi kroz ovim psihoterapiju, nemojte baciti ni vremeni, novac, ovo traje 4 godine. Tako da bolje su psihoterapeuta. Zavisi šta ko sređuje kroz te edukacije. Dakle, procenite, procenite na liniji iznad i da bismo vladali situaciju moramo imati informacije i Sanja, ovo što se tiče roditeljstva, jer ipak ovo je najosjetljivija i najvažnija populacija, znači da je ostaje svet, ne na nama, za 5-6 godina vidjet ćemo mentalni razvoj naše dece, ukoliko ne preuzmimo kao individue masa, znači sad edukacija mase, da svaki roditelj preuzme odgovornost nad kontrolisanjem baš tog digitalnog sadržaja, smo prvi u Evropi što tiče toga, i dolazi do problema kao i u Centru za bezbednost dece na internetu, tek onda kad dođe do kraja da je dete već prošlo traumu, da li je to pitanje zlostavljanja putem društvenih mreža ili to zavisnost koju sam mnogo više ne volio što je ranije bilo, e onda je problem zašto se nisam edukao prevencije najbolje u svemu. Mnogo hvala. Hvala vama. Bojana Stanković, koje deluje vam jako mlado, jeste, ali je
jako iskusna u osnivanju, vođenju vrtića i u edukaciji i u psihologiji dece i roditeljstva. Deca uče od nas, to je naslov njene knjige, ali to je sušta istina. Kakvi ste vi, takvo će vam biti dete. Dakle, možete vi tu nešto da platite, da se izmodifikuje, da ode na neki kurs, da nešto nauči, da se nečemu posveti. Cela priča je sledeća. Kakvi ste vi, takvo vam je dete. I nema dalje.